Kada smo obećali zanimljive goste i goste Svete estrade, svakako ne možemo da propustimo jednu damu koja je na estradi, pa onako da kažemo, zavidan broj godina. Pritom njena zvezda sija nesmanjenom žestinom. Moram tako da kažem, budući da pričamo o Veri Matović. Dobro nam došli. Dobrodošli. Kakve lepe reči. Hvala i pohvala. Pa ja sam samo rekla onako kako jeste. Pa, te dok kada dodam, ali ovo je bilo dovoljno za početak. Ne treba više ništa. Za početak. Ja sad mogu da idem, jel? Ne, tek ste došli, nigde. Pa do, hvala vam na pozivu, na poverenju. Ja sam uvek osoba koja voli malo da se šereti na početku, da bi to bilo interesantno i zato vam puno hvala. Pozdravljam sve gledaoce širom sveta, znam da vas gledaju kao što gledam i ja. Evo, gledala sam jutros reprizu od kolege koji vodi Želju pesma, kako se... Pesmom za dušu. Pesmom za dušu, kako se zove. Tako da znate da sam u njima, bez obzira... gde se nalazim, ali u suštini sad ja ne poltronišem, ajde, neću više pričati. Dobro, ali vas publika toliko godina unazad, ja sad ne volim da pričam o brojkama, budući da izgledate kao devojčice, sad ovo da ne bude da ja preterujem, ali zapravo vaš vedar duh je vas i održao, vas jako vole mladi. Sa Đusom ste svojevremeno snimili jednu pesmu koju tada niko nije hteo da snimi u tom maniru. I meni je to kod vas apsolutno fantastično. Da nađete toliko snage? Pa, ljubav prema ovome što radim, prema pesmi, znači, čini sve to što si sad ispričala, ja neću ti persirati, sve što si rekla, zaista mi je veliko zadovoljstvo. Moram da kažem da ja kao osoba želim da ostanem što više na ovoj sceni i zato se prilagođavam ovom vremenu trenutnom koje je, možda će se vratiti opet ponovo ono vreme, ali imam osjećaj da hoće se vratiti iz razloga što te pesme koje smo mi tada pevali sad su počele da žive ponovo. Sad su evergreen. Evergreen. I ja sam ponosna. Ja mislim da i ja imam jedno 5-6 evergreen pesama, tako da... Najmanje. Najmanje, evo. Najmanje, ako sam da dodam. Ja sam ovdje skromna bila, pa neka bude i ovoga puta. Porede vas, kažu da lepota ume da bude različita, ali vas porede jako i kažu da ste vi, Vera Matović i Suzana Mančić, jedna od najlepših žena naše estrade. E sada. Hvala. Jo, baš mi je drago ako je... Pa ko komentar vaš. Jeste, Suzana je bila lepotica i ja se nisam takmičila, kao što si rekao, možda bih i ja bila. Šalim se. Ne treba da dovoljna jedna Suzana Mančić i ona je zaista jako lepa, duhovita žena i ja je pozdravljam ovoga puta. Eto, naravno, na vašu inicijativu možda se ne bih setila, jer moram da odgovorim na to poređenje i baš me raduje, jer osoba koja je harala ex-Jugoslavijom, znači da sam i ja jedna od takvih. Mi danas pričamo o snagi volje. Možemo da kažemo da vi imate onako čvrst. Da, da. Nisam znala, odlično. Sad ćemo da pričamo malo o tome. Interesuje me koliko je vama snaga volje pomogla budući da ste vi i majka i supruga i uspešna pevačica, toliko. Snaga volja, ljubav, želja. To je sve u jednom. Pesmi, sve u jednom. Prema porodici, prema ljudima koji vole ovo što ja radim, prema to je publika koju ja uvek pominjem, jer da nije nje bilo, ja ne bih bila ovdje gde jesam. A naravno, zahvaljujući i mojim pesmama koje su oni prihvatili, a prihvatili su ih, kao što reče Igi, ne 5 evergreenova, nego 105. Evo, ja sam ovako malo neskromna, ali da bih bila u poređenju nekom, kao što rekoh, 105, zaista ne bih bila ovoliko da nije bilo tih pesama. I ja uvek kažem, ja moju publiku mazim, pazim, podržavam, ne biram, zato nisam ni u jednoj stranci, jer ne želim, iskreno, ne želim da kažem ti mi aplaudiraj, ti nemoj, ne da kažem, nego ti, vi da se delite, ja to ne želim. Da. Navijam za sve, sportove za sve, glumce, za kolege, za ljude. Za sve klubove. Ali, za sve klubove. Ali ja ovo ne polostronišem sad da bi me neko voleo. I kaže, šta ona priča? To je istina živa. I verovatno oni to i osjećaju. Ja sam sa njima toliko godina, što je, mislim, jedan veliki, veliki uspeh jednog pevača da bude toliko na sceni, a da bude toliko interesantan kao da tek sad počinje. Ja mislim, ja se osjećam kao da tek sad počinjem, zahvaljujući opet
mnogo pričam. Vama... Ne, ne, vi ste tu da mi postavimo pitanje pa da vi razrađujete. Sve televizije. Ja već više... Vi ste zahvalan sagovornik, zato vas svi zovu zbog toga što lepo pričate. Što ja. Imam dve kafe, molim vas ovde. Ne znam što niste donela, imam vode da se osvežim. Zahvaljujući naravno svima onima koji me zovu, a to su ljudi iz tih medija, bilo novinari, bilo televizije, bilo radija, uopšte gde, jer oni kažu, Verka, ti nama kad dođeš, ti nama uneseš neki duh, svetlost, iako smo svi smračeni, ti samo se pojaviš, nasmejaš se, kažeš dobar dan. I mi smo sreći. Jeste istina. Ja sećam kada ste prvi put ušli u jednu pesmu Jedna želja o ja je vodio, to je bilo više nego izuzetno. Eto, mi se znamo. Hoćemo sada, kad smo pomenuli već jednu pesmu, ja imam jednu želju. Kaže, imam 20 eura. Možemo da poslušamo svi zajedno. Ali ja samo imam 20 eura, nemam više. Ajde da vidimo pesmu. Pa dobro. Ovo puta nemam ni toliko. Ni toliko. Da, a šalim se. Ali ima u pesmi. A ima u pesmi. Pesma zaista je, sad ja neću da je hvalim, ali... Mislim da je predivna jedna balada. Ljudi nisu naučili na mene da pevam te balade, ali uvek kad dođem, ma da, ja hoću kao da pevam neke, on kaže, ma nemoj Verka, daj nam to nešto veselo, daj nam to tvoje. Hajde, Marko i ostali pesme. Evo, 20 eura. I ja kažem, sad ću da pevam, pa kut puklo da puklo. Imam 20 eura. Hajde, samo. I ljubavi. I ljubavi.
Evo jedna pesma o ljubavi zapravo i negde nekako, barem se meni, Vera, svidjelo, ovaj drugi deo, moj život ti pripada. Da. Dakle, to je negde poruka cela što barem ova pesma kaže. Pesma je, ja ću malo, možda sve neko da ti dam. Sve ću da imam samo toliko za sada, jest. Možda ću sutra imati više, ja ali ako mi kad budeš poželao, čekat ću te na siromašnoj strani grada. Znači, samo da znaš. Samo da znaš da, da te volim, a ja sam se sva naježila. A kako moram da kažem još nešto, da ne zaboravim, izvinjam se Ivana, nećeš mi zameriti. Istraživajući danas za emisiju i sad pripremajući se, ukucam ja Vera Matović, pa sad oni blogovi, znaš, pa sad je to dalje, dakle, ljudi pričaju i vidim ja tamo gdje piše Vera Matović i Suzana Mančić. Ja pomislim, Bože, nisu se valjda žene posvađale. Ajde, ja kliknem dalje, rekao da vidim šta je bilo i ja uđem, dakle, tamo u taj blog piše ljudi komentarišu o lepoti, o energiji koju nosi Vera Matović i Suzana Mančić. Potpuno je sparuju njih dve zajedno, stavljaju pod isti koš i onda ljudi iz Amerike, Australije, Kanade, Švajcarske, šta Italije... Nijedan negativan komentar nisam vidio. Dakle, da je neko rekao šta se ove dve guraju, niko. Dakle, svi su rekli, izuzetna. Oni su sami to komentarisali. Sami su komentarisali. Ona i ja gurale. Iz Crne Gore dosta dolazi komentara. Puno vam hvala. Eto, dragi moji. Iz Bosne. Ako gledate, a znam da gledate... U to ime puno hvala. Jedna Makedonka je, čekaj, sad sam sjetio, jedna Makedonka je napisala, ja bih voljela da, pošto čini mi se da ste istih negde godina, tako, i onda kaže, ja bih voljela da sam Vera Matović, pa onda pita, ma, što bi ti to voljela? Kaže, kad je ona počinjala, ja sam imala sličnih godina, pa eto, ceo život sam proživala kroz nju. Aha, ja, vidiš, interesantno. Eto, tako da, to eto, što je pisalo? Ne znam, nemam komentara, aj pitajte vi. A šta gore? Ne znam više ništa da pričam. Šta čovjek reći na to? Ja volim kad vi pričate o meni, jer ja sam rekla... Pesmom, sa svojim ponašanjem, sa svojom ljubavlju prema tom narodu, prema pesmi, prema vama svima. Eto, ja govorim na drugi način, kroz tu pesmu, a vi me podržavate i u to ime puno vam hvala. Na jednom nastupu kaže jedan Bosanac koji je, ne znam, tamo negdje iz dijaspore, kaže, ostala je prirodna kakva i jeste uvek bila, nikada se nije obrazila i onda vam šalje veliki poljubac, evo, pa hvala. Tvoj, kaže on tvoj, pa sad reče ime, ja sam zaboravim. Potpisao se čovjek. Pa, neki meni je interesantno. Fan, neki fan. Fan, ne, mislim, nemam jest. Predstavu, puno tako vam hvala. Da. I vole eto, to je. Meni je to drago. Pa vole kažem, evo, ali ljudi obično vole da prave neke... Kerefeke. Skandale i kerefeke. Ali ja sam išla, kako reče, tihom vodom, tiha jest. Voda bre groni. I uzlaznom nekom linijom. Prvo sam počela sa svojim bratom, pa sam onda počela sa suprugom, pa su došla deca. Znači, ja imam, mene... kad ste rekli deca, jednu situaciju koju ste vi meni ispričali za Grand Review davnih dana, da je vas publika i uopšte ljudi koji su vas angažovali da pevate, da ste se vi porodili, da ste bili možda 40 dana odsutni sa scene. Ne, ne, nisam 40, to ćete... 28? 27. 27. Nisam bila sigurna, zato 27 dana. Da su vam rekli samo dođe, mi ti čuvamo dete da otpevaš. Naime, da, tačno je bilo, pošto sam se porodila carskim rezom, 10 dana bila sam u bolnici i 17 dana kod kuće. I naravno, ti menadžeri, ja kažem, pa kako? Kako da, kako da idem? Da. Mislim, sramota, nosim bebu. Dojim bebu. Mislim, da, da, stvarno, da, gladno dete, 7 da. Meseci. Ne, ja sam lepo, supruga je kupio jednu korpu, ono, za bebe, nosiljku za bebe. Ja sam nosila bebu u kolima. I koleginica Beba koja... Beba išla na nastup. Da, išla. I koleginica koja je... pre mene pevala, pa imao... To je bio moj koncert, ali ono je kao, eto, ispred i jedan voditelj. Ona je otpevala, on je vodio program, dok je ona došla kod mene u kola, ona je ostala sa mojom bebom, a ja sam izašla na scenu. I tako je sve do 7 meseci. Tada sam prestala da dojim i jedno i drugo dete, tako da
sam ponosna, zato su deca zdrava, hvala Bogu. A vi niste prekidali karijeru, što bi se rekao? Ja nisam prekidala karijeru. Hoću da kažem da sam u trećem mesecu trudnoće, kada sam naravno znala da se... Pozvali su mi iz Australije i ja sam prihvatila Australiju da idem u šestom mesecu trudnoće, znači u junu mesecu. Uz dozvolu lekara, pretpostavljam. Ne. Ma kakav, ne bi mi dao. Ma ne. Svoj lekar, snaga volja. Svoj lekar sam lično ja. Niko drugi. Jer niko ne može da zna. On može svoje priče. Ne podcenjujem ja to. Ali ja se osjećam. Ja se osjećam dobro ili loš. I ja da sam se osjećala loše, ja ne bi sigurno otišla. Ali sam obećala. Ali svi bi mene razumeli. Kad bih ja kazala da sam u drugom stanju, naravno, publika sigurno bi me razumela. Međutim, šta je najveći problem? Ajde, je li imam vremena da vam... Naravno, samo izvolite. Najveći problem, ako je Australija u pitanju. Ja se sa menadžerom dogovorim tamo iz Australije, moj suprug i ja, da idemo iz mesta u mesto avionom, iz Perta do Sidneja. Velika država, naravno. To je 5 sati leta. Zamisli koliko treba, 2 dana i 2 noći da ideš sa kombijem. I naravno, bilo nas je puno, 12-13 pevača, muzičara i sve. I sad, kad su shvatili da treba svima da plate karte, naravno, ne isplati se, ne može, samo bit će sve za karte avionske. Onda menadžer kaže, ne, ja sam Veri Matović obećao da ide avionom i njenim suprugom. Onda se digla frka, zašto ona? Samo ona. A ja neću da kažem, poenta u tome što sam ja u trećem mesecu trudnoće, a ja njima neću da priznam, neću da kažem ništa. I ja se kamuflirala kao penjuar, ona nosim i niko ne vidi. Mislim, stvarno se nije primećivalo. I ništa. I kad vidim ja, oni digli frku, posvađali se, zašto meni da plati karte. Ja kažem, okej, okay, sad treba da idemo busem. Ja kažem, okej, okay, dobro, ići ćemo mi sa vama, a moje zadnje sedište. A oni svi, važi, Verka, kako su skočili, kao da su mi dali kartu avionsku. Ja sam, i naravno, ja sam se plašila, jer toliko putovati, noge oteknu. Kako ipak je šesti mesec, trudnoće, čoveče, ne znam da li znaš ili ne znaš. Znam kako ne. Odlično. Znači, i onda sam... Sve vreme, ceo mesec smo radili, završila se turneja. U nedelju, zadnji dan putovanja, odnosno turneje, ponedeljak, moj suprug i ja vraćamo se. Oni svi ostaju u Australiji. Samo se on i ja vraćamo se u Beograd. I Jasna Kočijašević, pošto je ona bila sa nama, ona kaže, Maček, ja sam odmah znala što je, da te pitam nešto. Da li si ti? A ona kaže, da li si ti u drugom stanju? Ja kaže, jesam. Jo, kako je ona skočila. Kao da je ona bila. Ona je tako mene zagrlila, poljubila i čestitala. Pa kako mi to nismo primetili uopšte? A radili ste. Sve sam preradila. I to pravo. Odatle, došla sam, evo još malo uvertiru, to je jako, to niko ne zna, jer su danas mame sve... Dobro, sad je malo sa drugačije, ajde. Nije tako, ne dajem za pravo, ništa, ali razmažene su. I onda ja sam sve vreme, znači, tada sam otišla u julu mesecu na more i vratila sam se, pa sam odradila nekih... Žena zmaj, ja moram da konstatujem. Na Kali Megdanu imali smo koncerte neke i sad ja čujem publika i ja kažem voditelju, nemoj ništa pričaš. Publika viče, jao vidi Verka se malo ugojila. Znaš, jesam. Znači, to sve prošlo do 9. mjeseca. 9. mjesec u subotu zove me da se brati mi jedan grad. Dva grada, je li tako? Dva grada, tako je, Šabac i Vukovar, nego iz Osijeka neko mjesto, ne znam, tamo, ne dva mjesta. Ja kažem, Veljo, pa kako bile, ja sam u drugom stanju, ja ću se poraditi. On kaže, Ver, kako se poraditi, sve dan ćemo ti čestitom. Da. On je našao rešenje. I ja odem, on dađe rešenje, i ja odem, naravno, tog dana, odem da to otpevam. I jedna žena, svi mi kažu čerku, nosam, samo kaže jedna žena, ti ćeš sina da rodiš. Je li bila u pravu? Jeste. Jedina ona što mi je rekao, Šapčanka. Pa moja Šapčanka. I eto, i ja naravno, tu sam završila, otišla sam u utorak, u Čačak, vozila, sve sama vozila, znači ja sve sama idem. Žena zmaj, kažem ja. Vozila, u sredu se vratila, mama kaže, pa što si došla, ti ćeš se poraditi. Majko, rekao, ima i ovdje u Čačku, ima bolnica. I ja se u sredu vratim i u četvrtak se porodim. Eto, to je... Čačani su tako. Znači, tolika volja. Eto, sad, šta znači volja? Kad sam ja mogla
sa 9 meseci da radim. Snaga volje, pravi primer za snagu volje. Odličan za tu snagu volje i za ljubav prema ovome sve što... Puno hvala što ste podelili to sa nama, prosto nevjerovatna i jako iskrena ispovest. S vama bismo mogli pričati, boga mi... Puno. Puno. Ali ja bih da pustim jednu pesmu koja kaže bolja sam. Pa od nekih, jel? Bolja sam, tako pesma kaže, nisam ja. Ovako ja kažem. Ja kažem svom suprugu, slušaj da ti kažem, ovo je za tebe lično pesma. Pazi dobro, da znaš samo da sam bolja. Ako zaboraviš. Ako da sam bolja, onda ne, te podsjetim stalno. I nemoj da tražiš hleba preko pogače, već. Kad već postoji. Kad već postoji. Znaš li koliko njih voli Veru Matović i voleli bi da bude sa njom, a ti je već imaš. I čuti sam, on se smeje. Neko da na onaj blog. Evo, bolja sam, naravno. Puno vam hvala za današnje gostovanje. Popričali smo o nekim jako lepim stvarima, prisetili se nekih momenata i sad je vreme da slušamo muziku. Pa ja se nadam. Hvala opet na poverenju. Ako vam budem interesantna... Dođete vi opet. Ne, da dođem nikako. Samo kad me pozovete, ja sam tu. Pa kad vas pozovemo, zvaćemo mi. Ništa se vi ne skrinete. Ja da, dođem. Halo, ne. Računajte onda vrlo brzo. Mogu onda i da najavim, ako je tako vrlo. Mogu da najavim kako sam ja snimila ove dve pesme i moj kompozitor Neša Aleksić, čija je inače ova pesma, preksinoć nije sinoć, sam juče bila na jednoj televiziji, drugoj, kaže, Verka, imam jednu pesmu, jel bih htjela možda da je čuješ? Ja kažem, kako Neša, pa sad sam snimila ove dve, šta imam da sad slušam? Neću, neko slušam, neću. A on kaže, a nećeš ni da čuješ? I naravno, nisam imala hrabrosti. Kako? Zamisli da bude dobra pesma i da otišla druge ruke, a ja nisam čula. Pa ja bi poludela. Mislim, ne bih, ali... I onda ja kažem, pusti. On kako je pustio. I prvo ide refren, ja sam samo ovako na racu, ja ovako podignem prst i kažem, super! To je to. I kad se to završi, ja kažem, pusti još jednom da čuje Raca. On na telefon sve radim. I on kaže, Raca, samo što isto čuo, on kaže, ovako. Znači, kupljena pesma. Pesma kupljena. Znači, imamo novu pesmu. Imate posle Uskrsa. Odlično. Onda premijera ovdje. Mi ekskluzivu smo uzeli, tako da rečemo. Ali, tri stila. Sad imam tri stila. Ova jedna koju smo čuli, balada, sad ćemo da čujemo bolja sam. Da, vrca. A ovo je narodna. E, ta nam treba. Jel može jedna vrca? Ta nam treba. Sad je vrca. Ajde da čujemo vrcu. Ti vredim, vredim biliona. Bolja sam,
ti bude žao, al od mene ti večeras imaš samo čao. Kad u provod žena krene, svašta zna da bude, mogu čaše da se lome, usne da polude. Kad u provod žena krene, svašta zna da bude, mogu čaše da se lome, usne da polude. Raščisti sa sobom, samo da znam, ja i u ponoć, jer znaš da ja bolja sam, bolja sam, to bud bolja nego ona. Bolja sam, vidi se iz aviona, nek se zna, objavi na sva zvona, da ti vredim, vredim miliona. Bolja sam, bolja sam, to bud bolja nego ona. Bolja sam, vidi se iz aviona, nek se zna, objavi na sva zvona, da ti vredim. Bolja sam.